Zdravo svima, dobrodošli u još jedan novi video. Danas ćemo pričati o načinima za prevazilaženje stresa. Čini mi se da nas je u ovoj situaciji koja se dešava sa koronom, da je to nešto što nam je svim više nego potrebno i ovih dana sam bukvalno osjećala taj veliki stres od drugih ljudi. Znate, prosto to je emocija i možemo da iz kolektivnog da je upijemo. Znači, dosta je vesti sa svih strana i koliko god sam pokušavala sa neke strane da ostanem u toku, da vidim šta se dešava, opet da minimalno dozvoljavam raznim informacijama da dolaze do mene. Dakle, onako selektivno šta je korisno, šta ne. Nisam mogla da ne osetim i ja taj pojačan stres i čak ovih dana sam izvukla i neke tehnike iz naftalina i jako su mi značile. Jer svesna sam da ako sam van sebe, ako sam znate, u nezgodnom raspoloženju, neću biti korisna ponajmanje sebi, a samim tim i drugima. Šta je drugo stres i strah koji smo mogli da iskusimo ovih dana? Mislim, to je samo emocija i ono što sam osvestila kod sebe i zahvalna sam na tome što je konačno nekako došlo na površinu, je to neko uverenje da moram da budem jaka pa šta god se dešavalo. To uverenje je dovelo do toga da još i kad sam bila u srednjoj školi dešavalo se da budem bolesna, da mi nije dobro, da me boli glava, da jednostavno budem loše iznutra, ali da se to spolja ne vidi i da imam tu neku masku ili kako god. I čak i kada mi je trebalo odsustvo ili kažem razrednom ili nekom da moram da idem kući, da nisam dobro, oni mi nisu verovali. Jer kao foliraš, izgledaš super. Tako da, a bila sam, znate, kao sad neću da glumim neku kao jadnicu, sva sam slomljena, a s druge strane nije mi bilo dobro. Tako, u stvari je to poticalo iz neke dubinske želje da uvek budem dobro i da uvek budem jaka. I čak sam shvatila da u mnogim trenucima u životu kada sam se realno plašila, ja sam zadržavala taj stav da sam jaka i da mi ni jedna situacija ne može ništa. I imam utisak da sam gomilu tog straha koji sam osjećala nekako gomilala unutra u sebi i to je već radilo šta je radilo svoje. Poželjela sam tu priču da podelim i sa vama, da jednostavno shvatite da nema potrebe da uvek budete jaki, da uvek kao stena, mislim, lepo je biti jak, ali nekad i da budemo ljudi. Čak sam u Instagramu rekla, mislim, normalno ljudi smo i da osjećamo i nervozu i strah ovih dana, jer ova stvar koja se dešava sa koronom je velika i ozbiljna i čak ozbiljnija nego što sam i ja mislila, verovatno i mnogi što smo mislili da će biti. I sasvim je ljudski i normalno da se u nekom trenutku uplašimo i da se zapitamo šta dalje. Sad, moje razmišljanje kakvo je inače me je navelo na to da u momentima kada stvarno osetim strah, da kažem ok, uplašila sam se, strah je kao i sve emocija i dozvolit ću mu da bude tu koliko treba i da opet kad bude vreme da ode. Jer sam shvatila nekako da sve svoje emocije treba prihvatiti i priznati ih u telu. One često žele pažnju. U suprotnom, ako ih poričemo i ako ih guramo unutra, mogu nas voditi raznim problemima. Bilo da je u pitanju neko oboljenje ili da je u pitanju nagomilavanje kilograma. Znate, kad kaže neko proguta nešto ili proguta strah pa spušta, a onda od nervoze jede. U posljednje vreme sam dosta razmišljala i o tome i čak sam i sa nekim klijentima. Nekako se nametnulo sad kako je ovo neko nezgodno vreme i čudno da su mi i klijenti dolazili sa nekim raznim zahtjevima, nekim raznim situacijama. Ono što je bila prva od stvari koju sam željela sa vama da podelim, prva, nazovimo to tehnika, jeste, znate, onaj moment kada se unervozimo pa nekako od straha počnemo da se tresemo ili osjećamo tremor u telu. Zanimljivu stvar sam nedavno naučila, da kada se to desi, da nastavimo da se tresemo, da protresemo svoje telo. Jer šta većina od nas radi u tom slučaju?
trudimo se da se umirimo. Da li lekovima, na bilo koji način, da ako se tresu ruke, da ih stisnemo, da smirimo, a opet šta životinje rade? Mislim, moja kuca se protrese. Kažu u prirodi, našla sam čak i primjer u jednoj knjizi, kada lav juri gazelu i ona beži i uspe da pobegne, u nekom momentu ona stane i stresa taj strah sa sebe dok se potpuno ne umiri. I onda sam našla još neke slučajeve i čak i na svom slučaju sam se uverila, dakle, kada mi naiđe neki strah, prosto protresam svoje telo ili možete skakutati po kući ili možete da istresate ili ovako da mišiće. Znači šta god da radite, samo da napravite još jači taj tremor. U tom momentu šta se dešava? Vaš mozak registruje da se vaše telo trese, pokreće i da ste vi to izazvali i samim tim se vodi logikom da ako vi to izazivate, da vi to možete i da zaustavite, što i možete. Dakle, u nekom momentu kada osjetite da ste tu emociju otpustili, vi se polako umirujete i onda je sve u redu. Onda vi preuzimate celu tu situaciju i vi ste, to je pod vašom kontrolom. Probajte ovo, vrlo je jednostavno i korisno. Dakle, ako ste nekad na poslu i ako je nezgodno, mislim, zatvorite se negde u neku prostoriju, možete malo da skakućete u mestu, zaista je korisno. Ja sam to ranije u NLP vežbama koristila, čisto da bih prekinula jedno stanje i da bismo prešli u naredni korak, ali sam našla i primjenu u toj, ajde nazovimo, borbi protiv stresa. Dakle, jako je korisno. Čak nekako se taj pokret svidi telu, pa nekako me odvučem i u neki ples i ponekad tako skakućem po kući bez razloga, jer to mi pričinjava neku radost. Dakle, pokušajte, sigurno će vas u tom momentu umiriti. Druga tehnika koja mi ovih dana dosta koristila jeste bilo uzemljenje. Znači, kako to možete da sprovedete? Zavisno od toga da li se nalazite negde kod kuće, da li ste u stvari na nekom mestu gde možete da se opustite, kod kuće se zavalite ili u neku fotelju ili sedite na garnituru, spustite stopala na zemlju i zamislite kako iz vaših stopala izbija korenje. Osjetite kako se povezujete sa zemljom i kako to korenje odlazi jako duboko. Ako možete čak da izvizualizujete da se spušta do središta planete Zemlje i primetite kako možete zažmuriti i kako sav ta nervoza i sve to što je u vama odlazi kroz te žile i odlazi u zemlju. I pomislite prosto da otpuštate to sve, neka ide svojim putem, da ste spremni da otpustite stres. Ponavljajte neke tako rečenice o sebi, znači nešto što vam dođe na um, što je što jednostavnije, a da vama prija, dakle šta god da vam padne na pamet možete izgovoriti. S druge strane, ako se nalazite negde u gradu ili na poslu i gdje jednostavno niste u situaciji da stanete, zažmurite i da se nešto zavalite, da izgleda kao da meditirate, dakle ostanite normalno, da stojite uspravno i isto čak i da čekate u nekom redu. Primetite, zamislite kako vam se samo pušta odjednom korenje ispod stopala. Jako je korisna vežba i vidjet ćete, znači čak i u pokretu i u gradu, znači stanite na 5 minuta, osjetit ćete ovako momentalno otpuštanje tog stresa. Dakle, to vam je jedna od tih brzopoteznih vežbica. Treća stvar jeste nešto za što vam ipak treba neki moment razmišljanja i bilo bi korisno da imate papir i olovku. To je jedan od aksioma NLP-a i za svakog ponašanja ili događaja se krije dobra namera. Dakle, trenutno imamo ovu situaciju sa koronom, u ranijim godinama su to bili neki drugi problemi, ko zna šta nas čeka u narednim godinama, dakle uvek može biti nešto. Naše je da izaberemo da li ćemo se fokusirati na pozitivno ili na negativno. Dakle, realna situacija je takva, mediji javljaju to, preporučuje se tako i tako ponašanje i postupci, restriktivne mere, sve je to i treba uzimati u obzir. Ono
na šta mi možemo da utičemo su naše misli. Da li ćemo se baviti time, o Bože, šta može da me zadesi, i da koristimo svoju jako veliku moć vizualizacije. Dakle, svi imamo neverovatnu moć vizualizacije. Znači, da li ćemo je koristiti u pravcu stvari koje će nam štetiti i povećavat će nam stres, ili ćemo ih koristiti u pravcu mira i pravcu isceljenja. Dakle, normalno je nekad davno bilo da naš mozak konstruiše najgori mogući scenario, jer je to u neka davna vremena ljudima čuvalo život. Sada postoje, iako je ova situacija jako nezgodna, postoje i mnogi pozitivni ishodi. Dakle, ako ništa, bar zamišljajte kako biste vi volili da izađete iz ove situacije, šta bi sve moglo da se desi što je dobro po vas. I iskoristite taj aksiom iz NLP-a da se iza svakog ponašanja ili situacije krije neka dobra namera. Iskoristite to za razmišljanje šta može biti dobro ovde za vas. Evo, ja sam napisala par nekih stvari koje su svemu ovome dobre za mene, pa na primjer sada nam je preporučeno da budemo svi zatvoreni u kući. Za početak sam zahvalna što imam kuću i kao da sam osvestila da sam srećna što mi je toliko lepo u kući da, mislim, ako već moram da biram da budem zatvorena negde, mislim, sasvim sam okej da to bude ovde. Zatim, zahvalna sam što imam terasu na kojoj mogu da budem. Vidjet ćemo sad ovih dana kakva će biti situacija i šta će nam sve isto preporučivati, ali za početak mogu negde da budem i da osjetim sunce. Zatim, zahvalna sam što mi je toplo. Zahvalna sam što sam zdrava i što jednostavno sve što treba da uradim jeste da sačuvam to zdravlje koje sada imam. I zahvalna sam što imam sa kim da budem, da provodim to vreme i što imam koga i da nazovem. Dakle, šta je sve dobro? Šta je dobro u ovoj situaciji? Osvestila sam neke stvari koje sam podrazumevala. Mislim, ja sam za njih uvek zahvalna, ali nekako kao da s vremena na vreme skliznem pa zaboravim koliko u stvari toga imam. I takođe sam zahvalna za vreme koje sada provodim kod kuće, jer sam u prethodnom vremenu, prethodnih nekoliko meseci, koliko god želela da oslobodim vreme za neke stvari, imala neke razne izgovore, recimo vreme, i nikako nisam završavala te stvari. Sada konačno imam vremena da završim sve što sam započela ili što sam želela da realizujem. Zatim, sad kao da imam vremena više za kontakt sa prijateljicama koje nisam videla neko vreme. Vidimo se preko Skype-a i to je sasvim okej. Sada više čak ni nema zauzete, jedna radi, ova druga radi, ne možemo da se vidimo. Sad smo svi kući, pa ako ništa imamo taj internet, možemo da se vidimo. Dakle, to su sve neke stvari za koje sam zahvalna i nekako kojih se možda ne bih ni setila da je normalna situacija, nego bih pričala nemam vremena, a onda kada shvatite da imate vremena, dobijete odjednom neko vreme, sad, da li je ovo najbolji način koji nas je doveo do toga da imamo vremena, ne bih u to da ulazim, ali definitivno je to da je mnoge stvari ova situacija donela, a da su dobre. Znači, birajte lepe misli, birajte da razmišljate o svemu tome što vas čini nekako srećnim. Evo, sad ću vam ispričati zanimljivu anegdotu. Malo pre me zove drugarica i kaže, zamisli, čula sam se sa 2 prijateljice. Jedna mi je rekla, pa dobro, i ako zakačimo taj virus, mislim, razlačit ćemo se po kući, pa će proći o tome, mislim, šta da radim, nema nam druge. Kaže, ja, koja sam joj rekla, opusti se, mislim, sve imaš, dobro, imaš zdravstveno stanje, nećete se ni razboleti, sve će biti okej, jer ja to zaista verujem. I kaže, čujem se sa 3. koja već histeriše i kaže, da li će biti dovoljno da li će biti dovoljno respiratora za sve nas. I kao, da li je moguće kao 3 viđenja od 3 različite osobe. I ja kažem, mislim, ne radi se o tome da je taj neko ko misli pozitivno da je blesav ili da su ovi drugi ozbiljni. Ja kažem, prosto se radi o tome da svi ljudi koji šire informacije koje su uznemirujuće po mrežama,
mislim da više štete ljudima nego što im pomažu. Dakle, ok, svi smo pametni i svi smo čuli šta treba da se radi. Svako bira za sebe da li će to poštovati i ja se nadam da većina hoće. A s druge strane, mislim da je ljudima sad trenutno mnogo više potrebno mira i staloženosti i rada na tome da imaju taj mir. Jer džaba nam to što smo i u kući zatvoreni sa svojom porodicom, ako ćemo da grickamo nokti, da se svađamo sa svima. Dakle, sada je najviše potrebno da budemo mirni i staloženi. I ono što je, evo, to je sad bonus u ovom videu, nisam planirala da o tome pričam, šta je možda 4. način da se umirite, pošto sad imate dosta vremena kod kuće, meditacija. Izaberite koju god meditaciju. Imate konkretno na mom kanalu meditaciju Oblak blagoslova. Ja ću vam okačiti iznad karticu preporuku. To je meditacija koju možete koristiti na početku dana za zaštitu sebe, svojih ukućana, naročito ako imate nekoga koji je iz medicinske struke. Znači, nema dovoljno načina na koji bih mogla da ishvalim tu meditaciju i koliko je ona moćna. Dakle, ili izaberite nju ili neku od drugih. Ja ću u narednih par dana objaviti još 2-3. Pogledajte ili na nekom drugom kanalu. Znači, bitno je samo da nađete nešto što vama prija i što za vas radi. Čak mi je ta prijateljica isto rekla da je bila na momente toliko nervozna da je nekim danima 2-3 puta slušala tu moju meditaciju i da je svaki put prijela. Mislim, naravno, vremenom je sve manje slušala. Tako da, kaže, naravno da, bitno je kako vreme provodimo sa svojom porodicom jer jednostavno ako imate malu decu, koliko god da su vam deca, vaše raspoloženje će se reflektovati na njih. Tako da to je sve što sam želela u ovom videu da vam prenesem. Nadam se da će vam biti korisno. Dakle, ostavit ću vam link za meditaciju blagoslova, odnosno oblak blagoslova ispod ovog videa. Možete je odgledati, a eto, ako se niste još uvek pretplatili na ovaj kanal, možete to učiniti sada kako biste ispratili meditacije koje ću okačiti narednih dan, 2, 3. Hvala vam puno ako ste ostali do kraja, hvala vam puno što ste odgledali video i vidimo se u sljedećem videu. Sve vas ljubim, ćao!